Australap. Hogy? Kopriča. Australop. Tu imam jednu. Česura. Je pojka moja. Hogy? Hogy? Šta kažeš? A? O, stavi sve vid meni došli, a? Jel? Šta je bilo? Šta kažeš? I ti bi došli, jel? Šta je tebi, ko te ogulio? Ne, ne smiješ to raditi. Dođi vam. Tebi ti prst, jel? Huh?